Dogville je pričao o sredbi, pričao o zajednici. Dogville je pričao o čoveku, pričao o nama, pričao kako se postupamo sa onima što nismo mi ili pretpostavljamo da je nešto strano ili je drugačije od nas. Dogville jeste pričao o onoj poznatoj ljudskoj glini, kakav je čovek kada izgubi u stvari potrebu za odgovornošću, kada živi na ostacima nekih civilizacijskih ili kulturnih momenata i gde u stvari nema više odgovornosti za svoja dela. Koliko će biti to asocijacije u odnosu na Lars von Trier film? Dobro. To jeste delo Lars von Triera i Christian Lolike koji je napisao komad od toga, ali to je bukvalno scenario ili ono što se priča u filmu. Mi sa predstavom ne referiramo na film i ne bavimo se filmom, ali to su vrlo slični momenti, slične stvari. Ali to da je on preko malog gradića se bavio američkim problemom, mislim, sama činjenica da se Dogville igra na neki način po celom svetu, nije samo priča o Americi. Jer mi smo stalno skloni da se zezamo s tim da uvek je to priča o nekim drugima. A znamo da nije tako, mada meni ne smeta da ako neko to gleda kao priču o Americi.